Da, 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 ovaj dobro. I odbave sam potvrknut rukave. Da, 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 da. Šta vi mislite, kako vam se sviđa ova košulja? Kako se sviđa? E tako, da, da, da. Denis koji je klasi. Dobrodošli u Vlogmas, dan 15! Hello! Idem do Eveni Mola, prije toga idem dobitnici poslati Nix cijeli. Ušao mi je netko lift pa sam morala prekinuti. Uglavnom idem prvo u poštu poslati... Ruča je vani. Adventski kalendar. Ovoga od Nixa. I ovoga... Onda se posebno veselim jer se idem naći sa Denisom Domjanom. Ovoga, ako još niste. Ups. Znači, sestra moja je izbacila pjesmu pod nazivom Zvončica. Možete vidjeti na njegovom kanalu. Dakle, sve što ću ja reći je da sam u... potpunom šoku. A na vama je da odete na njegov kanal i provjerite zašto sam ja u potpunom šoku. Javim vam se od tamo. Vidite. Vidite s kim sam se Maša. Hello. Evo opet cringe Maša. Opet se cringe. Ajmo sad prestane. To sam nikad znači, ajmo sad ponovo. Ajde. Hej, vidi s kim sam. Hej, Bob, s Denisom, je. S Denisom. Nakon smo se našli nakon 100 godina i naravno smo se našli na ručku, jer onak oboje volimo jako puno papati. U walk and roll smo i čekamo sad hranu da nam donesu. I imamo puno toga za pričat, a najbitnija stvar za pričanje je tvoja sestra i nove shodi. Joj. Malo ćemo popričat o tome, imamo puno toga za pričat. Nas dvoje smo isto naručili. Hoćemo se najesto dovoljno. Kaj je ovo za pod zub? Možda je široki tanjur pa izgleda. Evo nas u HM-u. Denis iza ove zavjese isprobava stvari. Denis, jesi dobro? Jesam. Javi se ljudima. Namislim i bolno za Denis. Hoćeš imat kapu? Vjerojatno ne. Da, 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 ovaj dobro. I obavezno potvrknut rukave. Da, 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 da. Šta vi mislite, kako vam se sviđa ova košulja? Kako vam se sviđa? E tako, da, da, da. Denis koji je classy. Classy Denis, baš mi se sviđa. Dolje timbica i trapke. Ne, pijama dolje. Pijama, okej. Okay. I šlagica, ne. I onesie. Onesie, i preko njega košulja. Dobro ovako. Da. Šta misliš za kapu furam, ozbiljno? Pa zašto ne, meni se sviđa. Kao, baš mi si edgy. Edgy. Živim na rubu. I možda onako, ne znam. Češ ponoviš što si rekao? Pipi. Shopping pustiš na ovom. Shopping je bio super. Da, Maša mi je znači bila od koristi, pomogla mi je odabrat outfit za HMD danas. E da, danas gledajte, znači Denisa Domjena, a jebi ga ovo će izaći. Znači, jel ima... Biće na njihovoj stranici. E, bit će na njihovoj stranici, znači Denis Domjen je uživo na HRT-u. Ja sam 29. snimam emisiju, isto za tu Daj 5 na HRT-u. E, ako nešto mrzim u životu, to je bilo što live, uživo. Dobro, a live fakat nije lako radit live, da. To fakat je, da. I ništa, idemo sad u auto, gotovi smo sa druženjem za danas. Nažalost. I to je to, ali imaš što poručiti mojim... Tvojim pratiteljima. Mojim pratiteljima, dragi. Znači, želim vam ugodne, prekrasne praznike. Da. Nastavite pratiti Mašu. Ako već niste, svakako se pretplatite na njezin kanal. I naravno na moj, halo. Halo. Nisam besplatno tu došla. Halo, molim vas, rekao sam im da odu pogledati zvončicu. Da, i lajkajte zvončicu. Lajkajte zvončicu. I širite ljubav, ne rat. Jel se tako kaže? Nekako. Samo ljubav. Samo ljubav. Hashtag mi to tako. Ovoga, kad sam bila sa Denisom, nazove me sestra, kaže, Maša, pa tvoj vlog je crno-bijeli. Onak, šta? I odem sad pogled i fakat je crno-bijeli. Transparentni pudar za cure koje znači, nema... Znači, kaj se dogodilo YouTube? Zakaj mi je i crno-bijeli? Uglavnom, postoji opcija da nešto možete, ukoliko ste slučajno nešto ostavili neki dio, a već ste ga uploadali sve, sam YouTube vam nudi da možete nešto odrezati i... Kipa, to nije samo jedan, ne samo dva. Da možete nešto odrezati i promijeniti. Ja sam taj mali dio odrezala, znači od 3-4 sekunde i valjda je nešto ostalo crno-bijelo. Ja sad moram vidjeti šta se dogodilo. Kipa, to... sad ću to pokušat promijeniti, onak, jer fakat ne želim da bude crno-bijeli vlog. Uglavnom, ako niste pogledali
Jučerašnji vlog obavezno odite zato što vam dijelim 4 poklon paketa od Essence-a i velika je mogućnost da ga osvojite. Tako da, ajde brzo odite na taj vlog pa komentirajte ispod. Uglavnom sve što trebate napisati je zašto bi baš vi trebali osvojiti taj poklon paket. Malo sam zaboravila otvoriti dva paketa od Click for Chic, znači od Matee. Jer sam si međusobno napravila adventske kalendare pa... Ne znam kaj mi je bilo da sam zaboravila. Idemo vidjeti kaj je u ovom. Video se popravlja. Nadam se da će sad biti ok. Dva sjenila. Essence. I neka bijela. I ovo je neka smečka stanijansa mi se čini. Čekaj da vidim. Znači oče nam je svjetlo u sobi. Da, ovo je neka ljubičasta, sivkasta, smečkasta. Jako lijepa nijansa. Hvala. Idemo vidjeti. A, vidi ovaj čoker kak je slatki, super je. Jej, ovo mi se baš jako sviđa. Drago gledateljstvo, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Daj... Ajmo, Denis! ...na sve vas pred malim ekranima, ali i naše fantastične goste u studiju. S nama je Elena, mlada, lijepa futbus postačica, čije ćemo plesne sposobnosti vidjeti kasnije na plesnom podiju. Pozdrav! S nama je i kraljica YouTube-a Elizabeta, alias Denis, u svakom slučaju imaš tisuće sljedbenika na YouTube-u, pozdrav tebi. Hvala, pozdrav Stašo. I dva ovdje, Andreas i Toni, i s njima ćemo kasnije razgovarati. Pogotovo nečim bis. Je li ovo tvoj alter ego? Baš rekao da je alter ego više kao nekakav splet recept po kodu, su zapravo nekakva kreativa, gdje volim izraziti te neke svoje osobne frustracije kroz taj fiktivni lik. Dobra, i ono što je vrlo zanimljivo za tu Elizabetu je što, nažalost, nekim čudom još uvijek postoji dio publike koji misle da ona zbilja postoji. Znači da to nisam ja, da je to znači, tako moja sestra. Znači ovo su dvije iste osobe, nisu dakle dvije različite osobe? Dvije totalno zapravo na neki način različite osobe, ona je više onak ekscentrična, dok sam ja za razliku od nje malo više introvertiran, povučen i tako. Kako je izgledao uopće tvoj susret sa YouTube-om i načine koji si postao poznat, sljedbenici koje imaš? Da, zapravo što se tiče YouTube-a, ja sam se planirao baviti njima već neko duže vrijeme, ali uvijek sam tražio pravi trenutak kad će biti za to, međutim saznam sam s vremenom da ne treba čekati pravi trenutak, trebate krenuti odmah. A meni je to bilo eto baš u trenutku kad mi je ortodont rekao da moram nositi aparat za zube. Jer mi se čeljust počela seliti i rekao sam ok, ako baš moram krenuti, krenut ću sada, prvi vlog će biti postavljanje aparatića i tako je zapravo sve krenulo. Kad sam već blizu lica, dečki, pitanje za vas, jeste li kad pokušali sa nekim ženskim metodama uljepšavanja lica, trepavice, obrazi, usnice, Andreas? Idem sada na miru pogledati Denisa i njegov javni nastup. Denis, bravo! Ne zaboravite da se sutra vidimo u Importane centru u BP, tražimo Essence Lucky Duck patkice i naravno onaj tko nađe Essence Lucky Duck patkicu dobiva Essence poklon paket, tako da dođete na druženje, bit će super, fotkat ćemo se, družit ćemo se od 17 sati do 19 sati, Importane centar, glavni kolodvor u BP, jedva čekam. Bit će super. Hvala vam što ste gledali ovaj vlog, dajte jedan like, naravno subscribe dolje, uključite one notifikacije, ono zvono pored, tako da možete pratiti moje videe. Što glavno, Denisa, to. To bi bilo to. Pusa, pusa!